U zadrugu je stiglo pismo velikog šefa u kom je pisalo: Dragi Zverka, veliki šef ti čestita rođendan i želi ti što više provedenih dana u zadruzi. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. U Belu kuću su odmah stigli pokloni torta za Aleksandra Bogunovića Zverku, koji su oduševili za drugare. Čekajte ljudi, nemojte svi da navalite polako, vikala je Lorna.